Ko danas u Srbiji i kako radi poslove koji su vezani za odnose sa javnošću? Kako se mladi edukuju, kako mladi dolaze do posla PR-a i zapravo kako se određena vest može tretirati kao dobra ili loša, bez obzira na to kakva je njena prava konotacija? Pričamo u narednim minutima. Sa nama u studiju emisije za Beograd, Biljana Oljača, specijalista za odnose sa javnošću. Dobrodošla. Dobar dan, hvala na pozivu. Kada govorimo pre svega o toj podeli unutar PR-a, onda postoje određene, kako da kažem, određeni segmenti te profesije i nikako nije dobro mešati ih, odnosno ne znati te granice između njih. To je tačno, zaista, jer negde kod nas taj PR se poistovećuje, to smo vrlo često pričali o odnosima s medijima. I kad kažete odnosi sa javnošću, ljudi misle da je to nastup na televiziji, gostovanje na radio stanicama, intervju u štampanim medijima itd. To je samo jedan segment PR-a. Ono što se kod nas, odnosno u našoj zemlji, vrlo često zapostavlja, takođe jeste PR, i zato mi je drago da smo time počeli, jeste interni PR. Šta je interni PR? To su odnosi sa javnošću unutar kompanije. Dakle, briga o zaposlenima, briga o njihovim porodicama itd. Kako bi izgledao jedan primer? Izvinite što sam prekidala. Primer internog PR-a je, recimo, obezbediti svojim zaposlenima da jednom nedeljno odlazi u pozorište. Obezbediti svojim zaposlenima da na 3 meseca idu na lekarske preglede. Dakle, briga o njihovom zdravlju. Dakle, također, recimo, mogućnost da zaposleni, recimo, jednom u 2 meseca odvedu svoje dete na neku dečju predstavu. Organizovanje team buildinga. Znači, mogu da vam nabrojim paletu zaista nekih aktivnosti koje kompanija može da uradi za svoje zaposlene i na taj način zapravo ona svojim zaposlenima indirektno kazuje stalo nam je do vas. A to je uvek korisno i to uvek ljudima prija. Ima rezultate. Tako je. I to uvek ima rezultate i to je zaista jedna velika motivacija zaposlenima da daju sve od sebe da bi posao u toj kompaniji odradili kako treba. Dakle, interni PR nisu bačene pare, kao što se obično misli. Interni PR je veoma koristan. Interni PR se mnogostruko vraća ljudima koji su taj novac uložili u svoje zaposlene i zaista bi bila vrlo srećna da kompanije u Srbiji negde mnogo više polažu i ulažu u tom segmentu internog PR-a. Osim toga, zaista sada vrlo aktuelan je jedan segment PR-a, to su odnosi sa društvenom zajednicom. Šta to znači? Evo, kad smo rekli primer za interni PR, da kažemo i primer za odnose sa društvenom zajednicom, to je recimo briga o okruženju u kome radite. Dakle, to je izgradnja dečijeg igrališta. To je recimo, evo videla sam sad skoro jedna kompanija je sređivala jedan gerontološki centar, što je sjajna ideja zaista i vrlo humano, jer zaista negde ti ljudi koji su u tom poznijem životnom dobu negde imaju potrebu da neko na njih obrati pažnju i da neko misli na njih i zaista je to jedan odličan potez kompanije koja je, eto, taj CSR ili taj segment PR-a prosto na njemu radi. Tako da, to je isto nešto što je vrlo korisno, što vrlo, kako bih rekla, govori o kompaniji, njenom menadžmentu i njenim zaposlenima i zaista je nešto na čemu treba raditi. Sad, u zavisnosti opet čime se kompanija bavi, tu su i odnosi sa kupcima, odnosi sa dobavljačima, odnosi sa mnogim ciljnim grupama, dakle, ne samo sa medijima, nego i sa svim onim ciljnim grupama sa kojima kompanija sarađuje, a to opet zavisi od poslovanja kompanije. Neko društveno odgovorno ponašanje takođe, pretpostavljam. To je ovo što smo sada rekli. Znači, odnosi sa društvenom zajednicom ili društveno odgovorno poslovanje, to je taj segment. Znači, uradite nešto u svom okruženju i prosto pokažite na taj način da vam je stalo do okruženja i do društvene zajednice u kojima vaša kompanija posluje. E sada, kada govorimo o učenju PR-a, odnosno o tome ko danas u Beogradu i šire se bavi ovim poslom. Vi ste dosta radili sa mladim ljudima. Kada vam neko uđe na vrata, prema iskustvu već vrlo dobro znate da li će biti dobar PR ili ne, prema stavu, prema par rečenica koje je izgovorio. Kako ti mladi ljudi ulaze u svet PR-a i koliko je danas to nekako sve pobrkano? Pa, odlično je pitanje iz razloga što jeste malo sve pobrkano, što ste to dobro rekli. Nekako imam utisak, baš iz tog mog iskustva do sadašnjeg rada sa mladim ljudima, da neki mladi ljudi pošto poto žele da uđu u PR.
Dakle, negde nisu svesni ni šta to zapravo znači, ni šta će oni tamo u tom PR-u raditi, ni koliko su oni po svojim znanjima, karakternim osobinama i veštinama spremni i koliko su adekvatni da se tim poslom bave, nego jednostavno imaju cilj ispred sebe. Ja želim da radim PR, zato što je to sada, da kažem u žargonu, in, zato što je to prosto lepo reći ja sam PR menadžer, zato što ću da se pojavim na televiziji itd. itd. Sada sve uprošćavam, naravno, prosto eto, na taj način mladi ljudi razmišljaju. I negde koliko su oni nesvesni u šta ulaze, imala sam priliku da čujem konkretno od njih. Recimo, ispričat ću vam primjer, bio je to jedan razgovor za posao. Dakle, primali smo nove ljude u sektor za odnose sa javnošću i ovo što ste rekli, stav je vrlo bitan, zaista. I negde po tome kako... Sve se vidi kada gledate ljude. Bravo. Mislim, ako umete da gledate. Upravo tako. I negde, čim vam taj mladi čovjek uđe na vrata, vi negde već znate otprilike o čemu se tu radi. I imali smo situaciju da je jedna devojka vrlo onako drčno ušla i isto tako sela i počela da razgovara sa nama i prosto nam rekla da je ona predodređena da radi PR i da je to to, da je to njeno životno opredeljenje. I kada sam ja nju pitala šta nju to opredeljuje za posao PR menadžera, odnosno za posao za koji je konkurisala, ona je rekla, pa kako mislite šta me opredeljuje? Ja lepo pričam, vrlo sam elokventna i tako dalje i tako dalje. Dakle, na taj način mladi ljudi sagledavaju posao PR-a. Umem lepo da pričam. Lepo izgledam. Lepo izgledam i to je sasvim dovoljno da mogu da radim PR. Nije dovoljno. Dakle, nije dovoljno, to se sve podrazumeva. Dakle, to se sve podrazumeva i to je nešto o čemu ne bismo trebali ni pričati. Mi treba da pričamo s tim mladim ljudima koje škole su završili, koje fakultete, kakve specijalizacije, koliko su se usavršavali osim tog standardnog obrazovanja, gde su radili, kakvo iskustvo imaju, koju paletu širokih znanja imaju. To je ono o čemu treba da pričamo sa njima i o čemu oni treba da vode računa kada se odluče da rade ovaj posao. Jer jedan segment ovog posla je ono što oni znaju i što oni vide. Dakle, nastupaju u medijima i tako dalje i tako dalje, ali veliki deo... To je samo, kažemo, izlog, odnosno ono što se vidi. Ono što se vidi, tako je. A 98% poslova PR-a su ono drugo. Ono drugo što je zaista ponekad vrlo zahtevno i što zaista podrazumeva i jednu upornost i znanje i veštinu i prosto ako su... Jer moram s druge strane da kažem, radila sam i sa mnogo kvalitetnim mladim ljudima. Zaista ljudima koji su vrlo svesni da je PR jedan dugoročan proces. Dakle, PR ne daje rezultate odmah. U PR-u morate zaista biti strpljivi. Dakle, PR sigurno donosi rezultate i sigurno je efikasan u svakoj kompaniji, ali i na duge staze. Dakle, tu morate da imate jednu dozu strpljenja i da vrlo uporno i strpljivo radite da biste ono što danas radite videli za nekoliko godina u smislu rezultata. Nekada je to nekoliko godina, nekada je to ranije, ali nikada, odnosno vrlo retko je to trenutno. A što se dešava, izvinite što vas prekidam, u određenom skoku? Dakle, kada se odjedan put čuje za neku firmu ili za neku ličnost, dakle, postoje neki momenti kada to vrlo brzo ispliva na površinu, ali da li je to onda i dugotrajno ili ne? Zapravo, od kakvih okolnosti sve to zavisi? Znate od čega zavisi? Zavisi od toga koliko je, na osnovu čega je taj neko, ako govorimo o ličnom PR-u, isplivao u javnost. Da li je on pre toga dugo radio? Da, i ne samo to. Dakle, da li je to nešto opravdano? Dakle, da li je to jedan veliki uspeh koji opravdano treba da isplivao u javnost? I samim tim, ako je to, tipa, evo, mi imamo naše mlade sportiste koji su odjednom, recimo, evo, streljačice, da uzmemo taj primjer, odjednom su isplivali u javnost, ali to je toliko pozitivno i toliko dobro i toliko opravdano da će to trajati. I toliko rada iza toga. Tako je, da to sasvim sigurno i treba da traje jako veliki niz godina. Isto tako sa bilo kojim uspehom koji se desi ad hoc, znači ako je on opravdan i ako iza njega postoji veliki rad, kao što ste rekli, znači to neće biti trenutno pojavljivanje u javnosti, neće biti trenutni skok i trenutni, kako bih rekla, uspeh, odnosno trenutna vidljivost velika u javnosti, nego će to zaista biti jedan dugoročan, kontinuiran proces. A s druge strane imamo zaista neke stvari koje, kako bih vam rekla, zaista jesu samo za jedno pojavljivanje. Da, da. I tako obično i biva, jeste, i kratkog su daha. Tako da negde, kako bih vam rekla, nekada se desi da i neke stvari koje nisu kvalitetne traju, nažalost.
Nažalost, to zavisi od mnogo faktora. Zavisi od mnogo faktora, da, ali negde ipak verujem i u stvari želim da verujem da ono što traje jeste kvalitet. Ono što smo takođe negde dotakli ovim pitanjima i razgovorom jeste, dakle, to da mladi ljudi moraju negde da znaju u šta ulaze kada ulaze u PR vode. Jeste spoljašnji izgled lep, sladak, slikate se negde, pričate, komunicirate, ali postoji neka tamna strana, odnosno da kažemo teža strana priče. To je sigurno i to je ono što smo na početku negde dotakli. Da, sad ćemo samo malo razraditi. Kako bih rekla, ne postoji, ja jako volim svoj posao, pa samim tim nekako ga uvek branim. Pa dobro, da ne biste mogli da radite drugačije. Jeste, upravo tako, ali postoji, ovo što, da kažem, klinci vide je najlepši deo PR-a. Dakle, najvidljiviji deo PR-a. E sad postoji teži deo PR-a i ja vrlo često PR-ove upoređujem, PR menadžere, izvinjavam se, upoređujem sa rudarima i kažem vrlo često nam fali samo ona kapa sa onim svetlom. Naravno, to je samo jedno poređenje jer nekad je naš posao zaista rudarski. Koja bi, na primjer, situacija bila koja vam sada prva padne na pamet da je bila izuzetno rudarska? Pa, evo, recimo, bilo koju kampanju veliku da radite, to je jedan strašno veliki zalog. Ja sam radila dugo kao PR-beka televizije i tamo smo radili jako velike kampanje, počevši, recimo, od kviza Želite li da postanete milioner, recimo, muzičkog takmičenja, Idol, itd. To su zaista jako velike kampanje i jako je veliko uživanje i zadovoljstvo raditi takvu jednu kampanju. Jer kroz te kampanje zaista vi prvo mnogo naučite, a drugo prosto pokažete sebi koliko znate. Znate, to je vrlo bitno. To je vrlo bitno da vi sebe stalno testirate i da vi na raznim primerima i u raznim situacijama sebi pokažete koliko znate, da li je to zaista vaš teren i šta još treba da naučite. Međutim, ako već pričamo o tome, moram da kažem jednu vrlo bitnu stvar, a to je da se sposobnost PR menadžera najbolje vidi u kriznim situacijama. Kriza je ipak nešto što je, kako bih rekla, ne može mnogo da se planira. Iako uvijek postoje krizni planovi i tako dalje, to je nešto što je negde kod nas PR menadžera podrazumeva se, znate. Ali kriza je uvijek trenutna stvar. Kriza vas uvijek iznenadi, bez obzira koliko ste vi negde spremni za neku krizu. I tu zaista ta vaša sposobnost da reagujete brzo, da upotrebite svoje znanje, da prosto... Da isproveravate sebe zapravo koliko ste snalažljivi i učeni. Jeste, i prosto ti kontakti koje ste vi sticali godinama, što u medijima, što na drugim mestima, su vam u tom momentu, svi su vam potrebni, znate. Sve to morate da pokrenete i zaista je to neka situacija koja vam jako pomogne da shvatite koliko ste dobar PR menadžer. Ja sam ih imala nekoliko u toku svog, da kažem, radnog veka. I ne mogu da kažem, one na početku uvijek budu vrlo neprijatne i uvijek je to jedan veliki stres za PR menadžera, ali kad se sve završi, jer uvijek se završi, bilo dobro, bilo loše, zaista sednete i kažete ovo je bilo neverovatno dobro iskustvo. Pa da, i čestitate sebi. I čestitate sebi što ste ga izgurali i što ste negdje zaista sebi pokazali da ste uspjeli i takvu jednu situaciju da prevazite. Za kraj ovog razgovora, postoji li Biljana situacija u kojima se dobra vest može pretvoriti u lošu i suprotno, odnosno lošu u dobru? Pa to je ta večita dilema kako komunicirati sa medijima, kako mediji prihvataju vaše informacije itd. Ja moram priznati da ja nisam imala mnogo loših iskustava. Evo, reći ću za 18-19 godina koliko radim u PR-u, imala sam jedno negativno iskustvo s medijima i mislim da je to zanemarljivo u odnosu na količinu informacija koju sam poslala u medije, količinu stvari koje smo zajedno uradili. Dakle, ljudi iz medija i ja, nekako moje iskustvo u tom smislu je da ako se vi korektno postavite prema predstavnicima medija, dakle novinarima i urednicima, u većini slučajeva, ne mogu da kažem u svim, jer ne možemo generalizovati stvari, ali u većini slučajeva vi dobijate istu povratnu informaciju. Tako, kao i sa svim odnosima. Tako je, upravo tako, kao i u životu. Dakle, ono što pošaljete, to vam se vrati. Dakle, sve je bumerang i to je vrlo jednostavno. Tako da sam se ja negde trudila da u komunikaciji sa predstavnicima medija uvek budem profesionalna, u smislu kada im treba informacija, bez obzira da li je to jutro, veče itd. Prosto tu sam, jer ja sam zadužena za taj segment i želim da njima budem na raspolaganju kada god je potrebno.
I moram vam reći da ljudi u medijima kada vide koliko se vi trudite, čak vas malo i zovu posle podne, gotovo da vas ne zovu, znači poštuju i to vaše radno vreme. Poštuju stvarno sve jer negde vide da ste vi profesionalci. Tako, i da ste predani svom poslu i da ste tu za njih onda kada im je to potrebno. Upravo, upravo. Dakle, ne zloupotrebljavaju vašu dobru volju da budete tu za njih uvek, nego je samo upotrebljavaju kada je to potrebno i to je zaista pravi profesionalni odnos. Tako da ja, što se tiče mog odnosa i u komunikaciji sa medijima, zaista kažem, eto, imala sam to jedno negativno iskustvo, dakle, tu je napisano nešto što nije rečeno, ali je to zaista zanemarljivo u odnosu na sve ono što smo mi zajedno uradili. Tako da je savjet negde, nemojte smatrati novinare drugom stranom, jer se nekada zaista to na taj način definiše. Dakle, javili su na jednoj strani, PR menedžeri na jednoj strani, a novinari na drugoj ne. Svi smo na istoj strani. U službi informisanja. Upravo tako. Upravo tako. I PR menedžeri ne smiju da šalju saopštenja za javnost za svaku sitnicu. Ne mogu da gostuju u emisijama za svaku sitnicu, što je nekada, priznaćete, slučaj. Nego prosto moraju da razluče šta je to bitno za široku javnost, što će mediji zaista moći preneti i što će biti od koristi i toj kompaniji, a i tom mediju. Dakle, da je aktuelan, da je informativan, a da prenesu informacije o kompaniji. Tako da, prosto tu treba biti realan, znate, u toj komunikaciji s medijima. Treba biti realan šta je interesantno zaista, šta je zaista vest, a šta je nešto što bi mi možda hteli da se pojavi u javnosti, ali nije realno da se pojavi. I zaista, znači, u tom slučaju, kad vi tačno definišete šta je bitno, odnosno odvojite bitno od nebitnog i samo bitno plasirate u medije, znači, apsolutno sa medijima nećete imati nikakav problem, to je bar moj iskustvo. Hvala vam puno, Biljana, na izdvojenom vremenu. Puno toga smo naučili o odnosima sa javnošću, a verujem da je bilo vrlo edukativno i za naše gledalce.